Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji je, doduše, bio pre više od 10 godina i desio se u okolini Novog Sada. Ali on ne samo da nije zaboravljen, on mora da nam služi kao pouka za mnoge stvari. I večeras ćemo obraditi događaj koji je u to vreme potresao ne samo okolinu Novog Sada i Novi Sad, nego celokupnu srpsku javnost. A radi se naime o jednom monstruoznom zločinu koji je izvršen nad jednom malom devojčicom. Ime te devojčice je bilo Marija Jovanović. Marija Jovanović je rođena 2. avgusta 2002. godine u Novom Sadu. Ona je imala na prvi pogled onako vrlo srećno i bezbrižno detinjstvo. Živela je sa svojim roditeljima Slobodanom Jovanovićem i majkom Gordanom, koji su pored Marije imali i 3 godine mlađeg sina Ognjena. Oni su živeli u mestu Starim Ledincima pored Novog Sada. Zapravo, to je opština Petrovaradin. Stari Ledinci ili Ledinci, kako ga onako meštani zovu, je jedno onako prelepo mesto koje se nalazi na obodima Fruške gore. Tako da ovaj bračni par, koji je inače iz Bačke Palanke, on je došao u ovo mesto zato što su radili u Novom Sadu. Pretpostavljam da je Slobodan studirao ili žurnalistiku ili svetsku književnost, zato što uglavnom u svojoj profesionalnoj karijeri se bavio novinarstvom. On je prvo počeo da radi u Novom Sadu u novinama novosadskim, a 2002. godine prelazi da radi u javnom komunalnom preduzeću Puteva Novi Sad. Tamo je ostao do 2014. godine. Posle toga je počeo ponovo da se bavi novinarstvom i na kraju je postao vlasnik i direktor Medija grupe. Tako da je on zapravo profesionalni novinar. Slobodan Jovanović je iz Gornje Rogatice, koja se nalazi u okolini Bačke Palanke i potiče iz jedne časne i ugledne porodice. A na kraju krajeva i sam on svojom pojavom odaje utisak jednog časnog i poštenog čoveka, što je kasnije svojim radom i dokazao, a vidjet ćemo kako i zbog čega. Porodica Jovanović je živela, znači, sa dečicom u ulici Salvovača u centru Ledinaca. Zapravo to je glavni put koji vodi ka Petrovaradinu i dalje ka Novom Sadu. Ovaj bračni par je svakog dana putovao od Ledinaca do centra Novog Sada gde je radio i posle podne se vraćao. Ja lično mislim da ovo dvoje mladih ljudi nisu dobro poznavali svoje komšije. Oni su angažovali jednu ljubaznu ženu koja im je na prvi pogled delovala onako pristojno, dobro i kulturno i smatrali su da je ona idealna osoba da pričuva njihovu dečicu dok su oni na poslu. I to je bila jedna žena iz komšiluka, Vesna, i svakog jutra ova gospođa Vesna, ona je dolazila oko 7 časova, to je upravo bio period kada su Jovanovići odlazili iz Ledinaca za Novi Sad da bi radili, i negde oko 15 časova vraćali su se kući. Oni su radili obično od ponedeljka do same nedelje, odnosno radili su, znači, ponedeljak, utorak, pa i subotu, što znači bili su baš onako angažovani u svom poslu. I bili su zadovoljni Vesninom uslugom. Ona je imala sina, živela je u komšiluku, u dvorištu zajedno sa svojim rođenim bratom. Njen rođeni brat je bio jedan pekar koji je u istom dvorištu imao drugu kuću. Znači, on i njegova rođena sestra su bili iz Ledinaca, tu su starosedeoci tog mesta, i taj čovek, pekar, zvao se Mladen Ogulinac. On je svakog dana putovao isto iz Ledinaca za Novi Sad i radio je u pekari firme Mercator. I govorili su onako neki ljudi koji su ga znali da je bio izuzetno vredan čovek i vrlo savestan tamo gde je radio. Međutim, mnoge stvari
po selima, što je velika greška, bez obzira da li se to radi o selima u Šumadiji, dole u okolini Vranja ili gore na severu Bačke. Ljudi su nekako još uvek konzervativni i ne vole da pričaju o svojim komšijama. Znači, ako sada dođe neko sa strane i izdaj mi kuću u vašem selu ili u neposrednom komšiluku, vi ne pričate puno o nekim svojim komšijama koji možda imaju neki loš karakter. A to je sve ono u smislu, ja neću da se zamerim sa ovim čovekom, jer ovi će možda sutra ili preksutra ili za godinu dana da se odsele, da odu recimo možda kod njegovih u Bačku Palanku, a ja ostajem da živim tu sa Mladenom. Tako da Slobodan i njegova supruga Gordana nisu znali da je Vesnin rođeni brat Mladen bio čovek koji je bio problematičan u smislu problematike sa zakonom. I to su svi u selu znali. I naravno znala je policija. Takođe moram da napomenem nešto za mentalitet sela što mnogi ljudi neće možda prihvatiti koji danas žive na selima, ali je to nažalost jedna velika istina. U selima, u celoj Srbiji, meštani određenog sela prihvate nekog svog žitelja, bez obzira da li on ima neki mentalni poremećaj ili je možda problematičan po nekom osnovu prema zakonu, kao nekog svog i kao normalnog, samo zato što je on recimo uvek spreman da pomogne i da im se nađe u nekom poslu. Recimo da iscepa drva ili da nešto pomogne oko baliranja sena ili tako nešto, kombajniranja žita ili mnogih drugih poslova. Tako da su, pretpostavljam, i mnogi meštani Ledinaca Mladena prihvatili i doživljavali ga kao sasvim normalnog čoveka koji je onako dosledan svakog poštovanja, samo zato što je on radio u pekari, pa su možda naručivali hleb kod njega ili su možda svašta nešto u Merkatoru tamo gde je radio kupovali u smislu neke Mladenove preporuke ili tako nešto. I na kraju uvek ostaje ona doza da se mi ne zamerimo sa Mladenom. Ljudi, shvatite jednu stvar, da u selu nije najbitniji pop, učitelj ili neko drugi. Lekar, ok, poštujem struku. Lekar je jako bitan. Najbitniji čovek je u nekom mestu kada prvi put dođete i ne poznajete to mesto. Najbitniji je policajac na čijem se bezbednosnom sektoru nalazi to mesto u koje vi planirate da živite sa vašom porodicom. A tog policajca, ako ne vidite u selu kada dolazi da obilazi svoj bezbednosni sektor, jer dužan je nekoliko puta u toku nedelje da dođe i da obiđe sektor, njega uvek možete pronaći u policijskoj stanici mesta vašeg prebivališta. U ovom slučaju to je policijska stanica u Petrovaradinu. Slobodan Jovanović, bez obzira što je školovan čovek i koga ja izuzetno poštujem, kada je angažovao gospođu Vesnu, on je trebao da ode sa njenim podacima do policijske stanice i da pita ko je ona i iz kakve porodice. Da je to uradio, možda bi ova priča imala sasvim drugačiji kraj. Ali ja njega ne mogu da krivim, jer i on je kao jedan od mnogih ljudi koji veruje u ono dobro u ljudima. I smatrao je da kada je došao sa porodicom u Ledince, da sve komšije koje su oko njega su dobronamerne, upravo u onoj meri kako je on dobronameran prema njima. Sada, da je neko od komšija njemu rekao da je Vesnin rođeni brat bio u zatvoru pre 15 godina zato što je silovao jednu maloletnicu i da je imao obavezno lečenje od alkohola, najverovatnije bi dobro razmislio da li da angažuje Vesnu u smislu čuvanja njihove dečice. Sad ja apsolutno ne verujem u tu pretpostavku da komšije nisu znale da Vesna čuva njihovu decu. I ja ne verujem
da Slobodan i njegova supruga Gordana nisu imali prijateljske odnose i sa drugim komšijama. U smislu, hajde da popijemo kafu kad smo slobodni, hajde da popričamo o nečemu i tome slično. Jer znam mentalitet sela, pa čak i onog koje je u blizini velikog grada. Kada čuju da je neko novinar, onda se oni interesuju da čuju neku pametnu stvar od tog čoveka iz raznih oblasti. Pitaju ga za ovo, za ono mišljenje i ako su mogli da pričaju o raznim stvarima, kako se nije neko dotakao teme i da kaže: dobro Slobodane, sve je u redu, ali samo da ti kažem da je Vesnin rođeni brat pre 15 godina imao problem sa zakonom, bio je u zatvoru zato što je silovatelj. Još jedna stvar, pored toga što je bio u zatvoru kao dokazani silovatelj i na lečenju u bolnici zatvorenog tipa, na lečenje od alkohola, to je bilo sve u sklopu te presude koje je imao za silovanje, jer je bio navodno pijan kada je uradio silovanje te maloletnice. On je posle toga bio optužen da je izvršio još jedno silovanje u Novom Sadu, međutim to mu nikada nije dokazano. Takođe isto mi je malo čudno to što odlično znam da svako mesto mora da ima bar jednog, a poželjno je više lica, meštana, koji su saradnici službe. I oni su saradnici u onom smislu, ako neko treba da dobije dozvolu za oružje, onda se oni pitaju taj i taj koji je podneo ovaj zahtev za oružje, da li je podoban ili nije za oružje. I njegovo mišljenje se jako ceni i poštuje. Ili recimo podneo je zahtev da ide recimo u policijsku ili vojnu akademiju. Uvek ima nekoliko tih saradnika službe gde vođa bezbednosnog sektora dođe do pravih informacija da li se radi o pravoj osobi za određenu delatnost za koju konkuriše. Tipa u smislu državne službe, vojska, policija ili vatrogasac recimo. Sada, nije mi jasno da taj čovek koji je u selu faktički malte ne zadužen na neki način kao saradnik službe da zna ko se i doselio, nije stupio sa Slobodanom u kontakt i da počne neki razgovor i da mu kaže: dobro Slobodane, ima samo jedan problem, imaš malu decu, pazi, Vesna je počela da čuva tvoju decu, ali njen brat je pre 15 godina imao silovanje. I taj problem bi, siguran sam, bio vrlo brzo rešen. Međutim, do takvog razgovora nije došlo i sve je to funkcionisalo na izgled kao da je sve idealno i okej. Znači, roditelji su odlazili ujutru na posao, vraćali su se posle podneva i domaćica koja je bila u kući, ona je znala sve. Šta znači to? Znala je i tačno gde oni ostavljaju ključ, znala je šta jedu, šta spremaju, jer na kraju krajeva i ona je možda spremala ručak u smislu tog njihovog dogovora. Ne znam sada sve šta je ulazilo u tu novčanu nadoknadu kao obaveza koju je radila Vesna, ali je tu dolazio i njen brat. Najverovatnije da pita sestru za ovo ili za ono. Sad, deca su njega registrovala. I mala Marija, a i njen brat Ognjen. Znali su da je to neki debeli čika iz komšiluka, da je onako brkat, da je pekar koji pravi hleb i znali su, pošto živi u komšiluku, brat je njihove dadilje Vesne, koja je jako dobra i poštena prema njima, mora da bude dobar i on. To je u dječjem mozgu sasvim normalno. Naime, devojčica ima 7, već je ušla u 8. godinu i ide u 1. razred, a dečkić, Ognjen, on ima 4 godine i počeo je 5. I šta se dešava? Devojčica je bila na letnjem raspustu, mesec je jun, Vesna je uzela neke slobodne dane i ona već nekoliko nedelja ne radi. Roditelji naravno rade svoj posao u Novom Sadu i sada poveravaju čuvanje mlađeg Ognjena starijoj Mariji. Međutim, šta rade? Oni ostavljaju svoju decu ujutru u 7 sati, ostave im sve šta im je potrebno za ceo dan
i oni ih zaključaju. Tako da deca ne bi slučajno izašla iz kuće i izašla na ulicu, jer odmah je tu glavna ulica, kao što sam rekao, i da ne bi došlo do nekog problema u smislu saobraćajne nezgode. Ne daj Bože, roditelji su iz bezbednosnih razloga zaključavali ona glavna ulazna vrata. I deca su ostajala zaključana od 7 ujutru do 15 časova, kada su se roditelji vraćali iz Novog Sada. A roditelji su obavezno ostavljali ključ ispod otirača u slučaju ako se nešto desi, da komšinica Vesna zna da ima ključ da uđe i da deci pomogne ako recimo nešto plaču ili ako se nešto desi, ne daj Bože, da ona može iz komšiluka da dođe do otključa i da uđe. I to je sve tako funkcionisalo i sada ja ne mogu da osuđujem roditelje zašto su oni zaključavali decu. Pa mislim, i mene je čuvala moja starija sestra. Svi smo mi živeli u nekim vremenima kada su roditelji non stop nešto radili i neko je morao da nas čuva. A mi koji smo bili mlađi, mi smo starije sestrice doživljavali malte ne kao osobe koje treba da poštujemo i cenimo kao da su nam učiteljice. Ja imam 3 godine stariju sestru i ja sam je doživljavao ono kada nešto kaže, to je zakon. I ona me je čuvala. Moji odu na posao, do duše sada nisu nas zaključavali, ali to je valjda zato što smo mi imali veliko dvorište sa velikom kapijom koja je bila zaključana. Da ne bismo mi opet izašli na ulicu. Znači sve se svodi opet do nekog zaključavanja, mislim. To je iz bezbednosnih razloga. I sada sve je to funkcionisalo do subote 26. juna 2010. godine. Te subote Slobodan se vratio sat vremena ranije. Znači došao je sat vremena pre svoje supruge s posla. I to je bilo negde pre 15 časova. On dolazi do ulaznih vrata, saginje se, podiže otirač, kad tamo nema ključa. Pokušava da otvori vrata, lupa na ulaznim vratima i čuje plač svoga sina Ognjena. Onda je počeo da doziva komšije. Jedan od komšija je došao, doneo je veliki šrafciger i razvalio je ulazna vrata. Ušli su unutra, Ognjen je bio sam, dečko koji ima 4, nepunih 5 godina, bio je sav uplakan i rekao je: tata, pa gde si ti do sad, ja sam sve vreme ovde sam. Kada je Slobodan pitao: pa dobro, gde je Marija? Kaže: odveo ju je onaj debeli čika. I sada odmah Slobodan uzima mobilni telefon i zove policijsku stanicu u Petrovaradinu i prijavljuje da je neki debeli gospodin sa brkovima odveo njegovu ćerku u nepoznatom pravcu. I po dolasku policije je odmah bilo jasno da se radi o Mladenu Ogulincu, a to je bilo jasno i pre dolaska policije i Slobodanu, a i komšijama. I sada, dok je trajalo to čekanje tih nekih 20 minuta do dolaska policije, neko je tu rekao: jao, samo da nije nešto detetu uradio nažao. I kada je Slobodan ovako pogledao, kaže: kako to mislite? Pa kaže: on je odgovarao za silovanje. I tu se Slobodanu sve smrklo. I kada je došla policija, policajac je odmah pozvao i žandarmeriju. I naravno, tu je došlo sada celo selo u dvorištu Jovanovića i krenuli su potragu za devojčicom. Neki su tražili pored puta, neki su tražili po obližnjim šumarcima, neki su išli da pogledaju neke udaljene salaše koji su se nalazili u okolini, neki su pretraživali napuštene kuće. Međutim, prvi komšija, koji se isto preziva Jovanović, a nije u nikakvom srodstvu sa Slobodanom Jovanovićem, rekao je: prezimenjače, idemo mi da pogledamo Mladenovo dvorište i njegovu kuću. Zato što po opisu, kako nam je dete reklo, to se samo radi o Mladenu. A znam ga od ranije, on je bio problematičan. I onda se tu pojavila sada i neka gospođa koja je rekla: ja sam videla kako ju je preveo tamo držeći je za ruku.
I mnogi će se sada zapitati kako je ona otišla sa nepoznatim čovekom. Ne, ona je otišla sa poznatim čovekom. Sa čovekom kome je ona verovala da je on dobar. Zato što ju je i nju i brata čuvala njegova rođena sestra Vesna. I ona je imala apsolutno poverenje u ovog čoveka. Međutim, jadno dete nije ni znalo da ljudi zaista mogu biti zli. I kada je sada Slobodan, njen otac, kada je došao sa svojim komšijom Jovanovićem i sa jednim policajcem u dvorište kuće Mladena Ogulinca, počeli su da gledaju po dvorištu da li ima nešto sumnjivo. I u jednom trenutku policajac je primetio nešto što mu je bilo jako neobično. Na jednom mestu, onako pri kraju dvorišta, bilo je jedno onako žbunje. I tu je ispod tog žbunja ležala jedna maca i glasno je mijaukala. Toliko glasno da je prosto bilo to apsolutno neobično i čudno. I to se sve sada dešava negde oko 16 časova. I policajac je prišao mački i video je da je tu ispod nje sveže iskopana zemlja. Onako raskopana kao neka mala humka. I uzeo je jedno drvo, razgrnuo je zemlju i na opšte zaprepašćenje policajca, komšije i naravno oca koji je bio tu prisutan, policajac je izvukao ručicu deteta. Slobodan je odmah prišao, izvukao je svoje dete koje je bilo golo i mrtvo. U ustima je imalo čarapu. Bilo je udavljeno čarapom. I sada, naravno, policajac je rekao, nemojte molim vas ništa da pipate, zovem sada ekipu koja treba da odradi uviđaj, znamo da je devojčica ubijena, idemo u potragu za Mladenom Ogulincem, onda je došao i jedan kolega koji je izašao iz kuće Mladena Ogulinca, nosio je novčanik Mladenov i rekao je ovde mu je novčanik sa nešto para i sa ličnom dokumentacijom. Što je odmah ukazalo policajcima da je ovaj čovek najverovatnije pobegao u pravcu planine, odnosno Fruške gore. Jer da je otišao u bekstvu ka gradu, sigurno bi poneo ličnu dokumentaciju. I još samo moram ovo da kažem. Dok se sve to dešavalo, unutra u kući još uvek je radio video rekorder i televizor preko koga je išao porno film. I sada ovo smeće u ljudskom obliku, zapravo Mladen Ogulinac, šta je uradio? Znao je, znači, gde se nalazi ključ, otišao je, ukrao je dete, na prevaru ga je doveo u svoju kuću, tamo je pustio porno filmove, sa decom, znači pedofilija je bila u pitanju, to mu je valjda bilo potrebno kao inspiracija. On je ovu devojčicu napastvovao, silovao je. Devojčica je plakala i zapomagala. I sada pokazivanju kasnije Mladena Ogulinca, on se odlučio da devojčicu ubije zato što je ona rekla, navodno, da će sve to prijaviti svojim roditeljima. Što ja mislim da nije istina. Ja mislim da je ova zver od čoveka dovela ovo dete da ga napastvuje i ubije sa umišljajem. Ta priča, rekla mi je curica da će sve reći roditeljima, pa sam joj stavio čarapu u usta, mislim da nije tačna. On je detetu nagurao čarape u usta da ono ne bi moglo da viče dok je on siluje. Možete da zamislite u kakvoj je agoniji i u kakvom bolu umrla Marija Jovanović. Prosto ne mogu da shvatim monstruoznost ljudskog mozga. I onda je odlučio da beži. Pobegao je čovek u pravcu Fruške gore, odmah su meštani kada su čuli za ovaj događaj da je pronađena mala Marija mrtva i silovana, pobesneli, čak su krenuli i pripadnici lovačkog udruženja iz sela da traže Mladena Ogulinca, neki su bili poneli i lovačko oružje i policajci su imali veliki problem da spreče ljude da ne nose oružje sa sobom.
jer su u očima ovih ljudi videli takav bes da su bili sigurni da bi na licu mesta presudili Mladenu Ogulincu. I mnogim ljudima su oduzeli oružje tada. I oni su onako bez oružja krenuli da ga traže. A mnogi stariji ljudi su poneli one male sekirice, kako se zovu sekirčiće, da bi im bili pri ruci ako slučajno treba da seku neko šiblje i grmlje kroz šumu, a u stvari poneli su sekirice kako bi presudili ovom zlotvoru. To su kasnije javno i izjavili. I šta se dešava dalje? Krenula je potera, trajala je punih 20 sati i 27. juna oko 13 časova jedna grupa od 20-ak žandarma čula je za pomaganje i lelek, prizivanje u pomoć. I onda su oni krenuli u tom pravcu odakle su dolazili ti pozivi za pomoć i vidjeli su grupu ljudi kako prebija jednog čoveka i kako su spremili konopac da ga linčuju. Ta grupa ljudi je uhvatila Mladena Ogulinca, znači da nije došao voz žandarmerije koji se faktički sukobio sa ljudima i oteo na silu Mladena Ogulinca, ljudi bi ga obesili. I to su kasnije svi i rekli koji su bili tu. Čak su rekli, ja sam ga udario 2 puta, ja sam ga udario 3 puta, žao nam je što nam ga je policija otela, planirali smo da ga linčujemo. I ja njih potpuno razumem što su ovako razmišljali i što je bila ovakva reakcija kod tih ljudi i što su bili toliko revoltirani. Zato što su oni u tom trenutku osjetili veliku grižu savesti jer nisu rekli Slobodanu Jovanoviću na vreme ko je zapravo Mladen Ogulinac. Bez obzira što je on možda bio najbolji pekar u Merkatoru, on je silovatelj. E sada, ja naravno opravdavam i postupak policije, ne može policija da dozvoli da nekog obese, pa nije ovo divlji zapad. Mada ko zna kako bih se i ja u tom trenutku ponašao, da sam bio možda komandir te policijske stanice, možda bi se spotakao negde usput i pao, pa bi zakasnio dok konop se ne zategne, ne znam. Ali mislim da bih ipak stigao na vreme i da bi odreagovao kako su policajci i upravo i uradili. Oni su onako prebijenog i izubijanog Mladena Ogulinca ubacili u jedan džip koji su seljaci i dalje udarali državljama od onih sekirica i bili su sada besni i na žandarmeriju. Vikali su na njih kao vi štitite pedofila i ubicu, vratit će se on vrlo uskoro ovamo živ i zdrav. A zašto su sada osjetili odjednom takav bes? Nije tu samo bilo u pitanju griža savesti. Tu se sada pojavio i neki strah. Jer upravo taj čovjek koji je rekao ja sam ga čizmom 2 puta šutnuo u glavu i kaže žao mi je što mu nisam zgnječio glavu. Kada su ga pitali pa čoveče odgovarao bi za ubistvo, on je rekao da, ali i ja imam 2 maloletne dece. Sada su ovi seljani osjetili strah za njihovu decu i htjeli su da ovog čoveka jednostavno, ako mogu da ga nazovem čovekom, uklone na način kako se to radilo u stara vremena. I sada džip koji je vozio Mladena Ogulinca ka policijskoj upravi u Novom Sadu, da bi ga predali svojim šefovima, stao je u centru sela, u Ledincima, ispred kafane Lipov hlad. I izveli su Mladena Ogulinca, uveli su ga u kafanu, na jedna sporedna vrata gdje se unosi piće, kako ne bi to vidjeli meštani, i zamolili su konobare da im donesu bocu sa nekim žestokim alkoholnim pićem kako bi dezinficirali rane na glavi i po telu Mladena Ogulinca i kako bi mu stavili zavoje. Kelneri su to odbili. Rekli su ne, to ne dolazi u obzir, mi možemo samo da ga polijemo tim alkoholom i da ga ovde zapalimo, da izgori ako treba sa celom kafanom. Mi ovu zver, da ovde da mu pružamo pomoć, ne dolazi u obzir. I izašli su iz kafane. Policajci su se našli u čudu,
uzeli su naravno flašu rakije, preprali su Mladena Ogulinca one rane koje je imao po sebi, on je bio sad izbezumljen i od straha i samo je ponavljao: sada mi je jasno zašto vas zovu plavi anđeli, vi ste spasioci nas ljudi. I rekao je: ne znam šta mi je trebalo da uradim ovo zlo. Sada, da sam bio prisutan ja i da sam ga onako ja tom bocom alkohola ispirao i da sam čuo to kada je rekao, najverovatnije bi odreagovao tako što bi hteo da odjednom zapalim cigaretu. Uzeo bi upaljač i zapalio bi cigaretu. I ups, ispade mi cigara ili upaljeni zip na Mladena. Dešava se, šta da vam kažem, ali bolje što nisam bio. Mladen Ogulinac je posle ukazane prve pomoći u kafani Lipov Hlad odvezen u policijsku upravu u Novom Sadu. Tu je odmah došao dežurni istražni sudija i dežurni javni tužilac, zato što je bila nedelja 27. jun. Tu su odmah uzeli izjavu i Mladen je tu u policiji rekao da je on silovao i ubio devojčicu zato što je ona rekla da će sve prijaviti roditeljima. Kada su ga sutradan odveli na sud, on se branio ćutanjem i rekao je da se ničega ne seća. Istražni sudija je naložio bolničko veštačenje nad Mladenom i on je sproveden u zatvorsku bolnicu u Beogradu, u Bačvanskoj ulici. Sada, to brzo prebacivanje Mladena Ogulinca za zatvorsku bolnicu u Bačvanskoj ulici, ja mislim da je imalo i drugu stranu medalje. Nije toliko sudu bilo hitno da oni saznaju njegovu dijagnozu od strane struke koja je naravno u zatvorskoj bolnici, nego hteli su da ga prebace u bolje uslove iz policijskog pritvora kada ide, da ne ide u istražni zatvor na Klisi u Novom Sadu, jer su se plašili da tamo nema dovoljno bezbednih uslova i plašili su se da neko ne ubije Mladena Ogulinca. I poslali su ga u zatvorsku bolnicu u Beogradu, kao što sam rekao. I struka ga je naravno posmatrala. I ko zna dokle bi trajalo to posmatranje i kakav bi nalaz struke bio, u smislu da li je ovaj čovjek bio uračunjiv ili neuračunjiv kada je izvršio ovo gnusno krivično delo, da nije iznenada 2. avgusta na dan Svetog Ilije, upravo kada je devojčici trebao da bude 8. rođendan, tog dana je Mladen Ogulinac u svojoj zatvorskoj ćeliji dobio infarkt i umro je. Lekari su dali sve od sebe da ga reanimacijom vrate u život. Hteli su da ovaj čovek bude izveden pred lice pravde, da mu se sudi i da mu bude presuđeno onako kako je to zakon odredio za ovako teško krivično delo. Međutim, eto, da li je to bila Božja pravda, da li je to bila sudbina Mladena Ogulinca da on tog 2. avgusta premine, ili je možda Ilija Gromovnik odlučio da zle ljude tog dana pokupi sa ovog sveta, a trenutno u Srbiji Mladen Ogulinac je tog dana, 2. avgusta, bio čovek koji je uradio najveće zlo. I od njega većeg zlotvora nije bilo. Zato što je štampa više od mesec dana samo pisala o ovom događaju. Malte ne, umalo nije pala vlada zbog toga. Digla se takva velika tenzija da je zamenik ministarke pravde, tada gospodin Homnen, rekao da će ovaj događaj sigurno izazvati neke promene u zakonu kada su pedofili u pitanju i ubice dece i da će on lično tražiti da se izglasa zakon po kome će svi pedofili i silovatelji morati stalno da nose nanogicu, da budu faktički čipovani i da se tačno zna njihovo kretanje gde se oni u tom trenutku nalaze. I ako skinu nanogicu, odmah idu u zatvor kao da su pokušali da izvrše silovanje. Međutim, ovaj predlog je ostao samo predlog. Nažalost, u međuvremenu
bila je i sahrana male i nesrećne devojčice. Tu se svašta dešavalo, mnogi su govorili od političara velika obećanja i teške reči, međutim, to bi se najverovatnije na tome i završilo, jer nekako kod nas se sve dešava od obećanja do obećanja. Tako da, kada bi se desio sledeći slučaj nekog ubistva, onda bi oni ponovili istu priču i to bi se na tome završilo. Međutim, otac pokojne devojčice nije se mirio sa ovim. On je zapravo pokrenuo jednu veliku kampanju i svaka mu čast i Slobodan Jovanović je uspeo da skupi veliki broj pristalica, ne samo među običnim svetom, već i među političarima koji su ga podržali i ovaj čovek je uspeo da posle 3 godine izdejstvuje donošenje Marijinog zakona. Po ovoj devojčici zakon koji je donesen u Skupštinu Republike Srbije u maju 2013. godine nazvan je Marijinim zakonom. Šta on predviđa? On predviđa najstrožu kaznu za ubicu deteta i za silovatelja dece. Takođe, obavezuje da se napravi registar silovatelja. Međutim, ovde je delimično zakon ispao fer zato što taj registar nije javni. Mogu samo da ga posjeduju ovlašćena službena lica iz razloga, kako su objasnili, da se ne bi pedofilima posle izdržane kazne ugrozila ljudska prava. Možete da zamislite sada neko vodi računa o tome da registar pedofila ne sme biti javni, da ne mogu ja ili bilo ko da pogleda na kompjuteru ko je kakav čovek u smislu pedofilije, jer se njima na taj način ugrožavaju ljudska prava. A ne ugrožavaju se ljudska prava ljudima koji su javni dužnici. Čovek nije platio kaznu za parking, nije recimo imao pare da plati struju, nije nešto uradio u smislu plaćanja nekog poreza, spisak javnih dužnika je javan. Svako može na kompjuteru da vidi u svakom momentu ko šta i zbog čega duguje. I time se ne ugrožavaju nečija ljudska prava. Po sirotinji možemo 25 bez problema, ali pedofile moramo da zaštitimo. Jadni oni. Sad, kada se desio ovaj slučaj sa malom Marijom, ja se sećam tada izjave tadašnjeg ministra policije, koji je rekao: žao mi je što u Srbiji nema u ovom trenutku smrtne kazne. Sada, ako je smrtna kazna potrebna, onda ajde da je vratimo. Jer kada malo bolje razmislim, 2003. godine, kada je ukinuta smrtna kazna, pa do danas prošla je 21 godina. Naime, ukidanje smrtne kazne je bio jedan od uslova da mi možemo steći neko pravo za ulazak u Evropsku uniju. Evo, 21 godina je prošla, mi u Evropsku uniju ne uđosmo, dešavaju nam se sve teži i teži zločini raznih profila, ne vraćamo smrtnu kaznu, a recimo ima je jedna moćna zemlja kakve su Sjedinjene Američke Države recimo. Ima je jedna moćna zemlja kakva je naš saveznik Republika Kina. Mislim, zašto se ne ugledamo na Kineze? Po tom pitanju, ako hoćemo da budemo u svakom segmentu dobri sa njima, ajmo da budemo i u pravosuđu. Vratimo smrtnu kaznu. U Kini bi čoveka za ovakav zločin odmah na javnom mestu streljali. Ne znam da li znate, u Kini se na dan Republike, odnosno na dan Komunističke partije Kine, vrše javne egzekucije neprijatelja države i teških zločinaca. U Saudijskoj Arabiji, recimo, koja je sada uzor mnogim krajevima, neću da spominjem kojim krajevima, u smislu raznih modnih trendova i tumačenja, na kraju krajeva, i nekih svetih knjiga, u Saudijskoj Arabiji je javno pogubljenje sabljom, a da ne pričam da u Iranu, u Teheranu, vešaju osuđenike na smrt, obese ih na kran i onda ih voze kroz centar Teherana. Da je to uradio Mladen Ogulinac u Teheranu,
oni bi ga podigli na onaj najveći kran da ga vidi ceo Teheran. Sada hoćemo biti prijatelji sa tim državama, a ovamo uvodimo neke evropske zakone. Ajde da se malo presaberemo. Ili hoćemo da budemo Evropa, ili hoćemo da budemo Orijent. Sada, da ne bude da ja sada hoću uvođenje zakona tip odsecanje ruke, glave, nabijanja na kolac, daleko bilo. Treba, znači, zakon da funkcioniše onako kako je predviđen našim ustavom, ali ne treba neke zakone ipak donositi tamo iz neke zemlje, ovde kod nas, koji se apsolutno ne uklapaju u naš mentalitet. Bez obzira da li se radi o blagim ili o strogim kaznama. Treba da se ponašamo ono, kako bi rekli naši stari mudri ljudi, prema svecu i tropar. Kakav narod, takav zakon. Sada, jedino šta je po meni ispravno u tom Marijinom zakonu, koji je kasnije ojačan i time što je u Srbiji stigla i izglasana doživotna robija za ubice dece i silovatelja tog tipa, da ako žena ili dete premine kao posledica tog zločina, da može da bude osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Marijin zakon predviđa da silovatelj deteta ili bilo kog maloletnog lica ispod 18 godina 20 godina posle odležane kazne mora da se javlja u policijsku stanicu po mestu svog prebivališta. Može da mu to bude određeno da se javlja svakog dana, može na 3 dana, može na 10 dana, može da se javlja najkasnije na mesec dana. Znači, u roku od 30 dana on je dužan u najblažoj varijanti da se javi tamo kome je određeno da se javlja, nekom svom koji je predviđen za njega, i da mu kaže šta je radio prethodnih mesec dana i da li ima nameru da menja mesto prebivališta. Iako ide da letuje u inostranstvu, dužan je da kaže minimum mesec dana ranije u koju zemlju putuje i iz kog razloga. Pretpostavljam da policija ima međusobnu saradnju i na međunarodnom nivou i onda javlja, dolazi vam u goste na letovanje pedofil, recimo u lepoj i sunčanoj Grčkoj. Eto, čisto da ga imaju ljudi u vidu. Jedino mi se ne sviđa u ovom zakonu to što je takvo pravo pedofila i silovatelja da, recimo, taj registar koji je uveden nije javni, da može samo da ga ima policija na uvid, tako da mi ne znamo da li se u našu zgradu doselio neki pedofil ili silovatelj. Sad, mene živo zanima da li neko ima prijatno iskustvo sa, recimo, policijom na čijem bezbednosnom sektoru živite, da, recimo, neko se doselio u vašu zgradu i onda taj ko je zadužen za vaš bezbednosni sektor dođe kod predsednika kućnog saveta i kaže: gospodine, u vašu zgradu se doselio i prijavio registrovani pedofil. Ako imate takvo iskustvo, molim vas, napišite mi u komentarima. A da je ovo itekako potrebno, govori nam i onaj nemili događaj devojčice iz Kade. I tu su svi bili nezainteresovani ko se doselio, počev od stanodavca, pa do predsednika kućnog saveta i do svih komšija. Pa kada se cela nacija onako prosto obneznanila od šoka da je neko mogao da bude 3 godine zarobljen u Kadi, mučen, možda i silovan ili ko zna šta, onda mi postavljamo pitanja šta treba da radimo. Trebamo samo biti ljudi. Ne trebamo da svoju, kako da kažem, privatnost čuvamo narcisoidno samo za sebe. Neke stvari moramo da podelimo i sa drugima. Na kraju krajeva i neke tajne o nekim našim poznanicima. Da bi skrenuli pažnju drugim ljudima da im preti potencijalna opasnost od nekog čoveka. Moramo shvatiti da komšijska deca nisu samo komšijska deca, ona su i naša deca. Setimo se samo onih vremena kada je bila glavna parola deca su naše najveće blago. Moramo se edukovati i da ne doživljavamo
nečiji problem kao samo njegov. Možda do ovog nemilog događaja ne bi ni došlo da su sve institucije, počev od članova zajednice, pa mogu slobodno reći i do policije, funkcionisale i radile kako treba. Međutim, nažalost, ovaj događaj se desio, izglasan je Marijin zakon, Marija nikada neće biti zaboravljena, samim tim, pošto je ovaj zakon u funkciji i funkcionisaće. Hteo bih za kraj samo da dam savet svim roditeljima. Kada uzimate nekog i kada mu poveravate decu na čuvanje, obavezno idite do policije i proverite o kome se radi i iz kakve je porodice. Dešavaju se mnoge grozne stvari. I na kraju krajeva moramo imati najviše poverenja u policiju, jer ona je i Ustavom zadužena da brine o našim životima. Zato vas molim, ne budite lenji, idite do prve nadležne policijske stanice koja je za vaš sektor, za vaše mesto prebivališta i pitajte o svemu šta vas zanima. Čak i vi, devojke, kada rešite da se zabavljate sa nekim mladićima, proverite o kome se radi, jer živimo u vrlo surovom i opasnom svetu. I neka nam ovakve priče i ovakvi događaji budu opomena kako se ponovo negde ne bi desili. Jer mi nećemo praviti zakone i da ih imenujemo po imenima naših mučenica, imenom i prezimenom. Hoćemo da se takve stvari ne dese, a da se ne bi desile, moramo da preduzmemo neke mere i da budemo odgovorni u tom lancu bezbednosti. Jer ako smo mi slaba karika, budite sigurni da kada taj lanac pukne, da će nam na kraju mnogo toga nešto pasti na glavu nepredviđeno. Jer sve što mislimo da se dešava tamo nekom iz komšiluka, kao bumerang nam se vraća. Zato vas molim, budimo aktivni članovi zajednice kojoj pripadamo. I nemojte se plašiti policije, već svojom ažurnošću i asertivnošću stimulišite iste da savesno rade svoj posao. Budite njihovi saradnici. Naravno, mišljenje o ovoj emisiji i o onome što sam vas pitao napišite mi u svojim komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.